Valjevke okupljene oko humane ideje da pomognu sugrađanima koji imaju zdravstvene probleme i kojima je pomoć neophodna, organizovaće humanitarni bazar u nedelju ispred Centra za kulturu. Želele smo da pomognemo i da nađemo način kako to da realizujemo, kažu Valjevke koje sa velikim entuzijazmom na Međunarodni dan humanosti pričaju o tome koliko nam je potrebna empatija i razumevanje. Na ideju o humanitarnom bazaru došla sam u razgovoru sa mojom prijateljicom Marijom Živković. Pratimo grupu humane licitacije i htjeli smo da se i u našem gradu održava nešto lepo i humano. Krenule smo, kao što je rekla Jasmina, iz priče, hajde da iznesemo kiflice, nešto da spremimo, prosto da pomognemo na neki naš način. Nismo u situaciji ni mi sad tu neki novac veliki da odvojimo, ali smo mogle na taj način da pomognemo. U tu priču su se uključile i ostale devojke, a i ceo grad, zaista svi su se odazvali i vi mediji, između ostalog, hvala vam. Sjajna ideja, sjajna stvar da nešto tako podržimo u našem gradu. Od same te, da kažem, banalne ideje da nešto iznesemo, prodamo, ne bili pomogli nekom, došli smo do jednog događaja koji je podignut na izuzetan jedan nivo gde su se priključili mnogi u smislu i komunalnih, sanitarnih i ostalih institucija koje su morali da podrže sam skup. Nismo očekivali takav prijem i na zadovoljstvo svih nas to je preraslo u nešto što će zaista imati vrednost da se pošalje poruka koliko je bitno da svi doprinesemo i učestvujemo, posebno što je danas 19. avgust i dan humanosti, Međunarodni dan humanosti, gde svi treba da pokažemo koliko smo tu jedni za druge, jer prosto nas više pomalo nekom će značiti mnogo. U ovom slučaju to je Sofija, mi ne planiramo da se zaustavimo tu, jer prosto toliko dece ima kojima je potrebna ta pomoć, a ovom akcijom učestvuju ljudi gde od onih koji su donirali, ja moram da spomenem da je veliki broj fizičkih lica, odnosno sugrađana koji se javljao sa željom da da igračkice, garderobu koju ne koristi, a koja je za upotrebu, veliki je njihov doprinos. Između njih, između ostalih, tu su privrednici koji su čista srca zaista se odazvali ovoj akciji, jer svako ima nešto što može da da, to nešto nekome je potrebno, što će se naći na bazaru, školski pribor koji je recimo sada aktuelan, gde roditelji kupovinom na našem bazaru mogu da na taj način pomognu detetu kojima je to neophodno i samim tim smo napravili taj jedan, da kažem, zatvorili krug, da svako ima najhumaniji interes da se nađe tu i da ostvarimo ono što nam je cilj, da pomognemo, da podignemo svest koliko je bitno da imamo empatiju, da smo tu jedni za druge u ovom vremenu kad je zaista teško. Konkretno, bazar u nedelju će biti posvećen Sofiji Vasiljević. Reč je o četvorogodišnjoj devojčici iz Valjeva koja ima dijagnozu cerebralne paralize. Njenim roditeljima je neophodna pomoć kako bi Sofiji mogli da priušte različite tretmane za koje je potrebno izdvojiti značajna finansijska sredstva kako bi Sofija što je moguće više napredovala i razvijala se. Porodica je u periodu od 2018. do 2020. godine privatnim putem angažovala mesečno određene lekare koji su kombinacijom suplemenata, neurometaboličke fizikalne terapije, logopeta, defektologa, uspeli da pokrenu oporavak Sofije sa mrtve tačke. Sofija je sada imunološki jača, sposobnija je da sedi uz pomoć. Što se tiče psihičkog stanja, Sofija je apsolutno zainteresovana za dešavanje oko sebe, komunicira u granicama svojih mogućnosti. Samim tim im je za dalje potrebna podrška i borba. Svi oni koji žele da pomognu Sofiji, koja, iako je mala, ponaša se kao veliki borac. Hrabroj devojčici koja ulaže velike napore i njenoj porodici mogu doći u nedelju na bazar i pazariti proizvode i stvari koje će biti u ponudi. Što se tiče bazara i prodaje, bit će slatko-slani i poesni proizvodi, igračke, nakit, suveniri. Proizvodi nemaju cenu, nego koliko ko misli da može da odvoji i da košta taj proizvod, oni će odvojiti u tu kutiju i ubaciti novac. Valjevke velikog srca za sada funkcionišu kao neformalna grupa. Cilj im je da osnuju humanitarnu organizaciju koja će organizovati ovakve i slične događaje za Valjevce
kojima je ta pomoć neophodna. Naše malo nekome znači mnogo, zaključile su pozivajući sugrađane da im se pridruže. Važno je bilo da imamo udruženje koje će stati iza cijele ove priče da bi dobili sve potrebne i neophodne dozvole. Kinološki savez, zapravo kinološko društvo, Grabovica Pekom iz Valjeva su stali iza cijele ove priče da bismo mogli da dobijemo te potrebne dozvole. Tako da imamo sve papire, znači regularno. Ne postoji znači politička stranka, opcija, bilo ko da je stao iza nas. Znači ovo je, da kažem, spontano jedno okupljanje humanitarnih žena, mislim humanitarnih ljudi pre svega. Moram napomenem da su se u akciju uključile jako veliki broj organizacija, kompanija, ugostitelja iz Valjeva koji će donirati ili novac ili znači svoju robu koja će se prodavati i donirati na tim tezgama, na tom događaju, ali da jednu bitnu kariku u celoj ovoj priči čine žene i da kažem osobe, ljudi koji su se uključili tako što su nam dali veliku, ogromnu podršku da učestvuju u svemu ovome. Ukoliko sve ovo prođe kako treba, prosto mi ćemo možda nastaviti sa ovom pričom i oni će činiti taj deo, znači, zajedno sa nama ovde u jednoj većoj meri. Tako da, eto, pozivam i sada, znači, ovom prilikom da nas prate, da nas podržavaju, da budu tu, da dođu u nedelju, da učestvuju na bilo koji način. Bazar će biti organizovan u nedelju 23. avgusta od 17 do 20 časova ispred Centra za kulturu.